I veliki pozdrav svima ljudi, Miha ovde, danas ćemo raditi jedan specijalan klip. I ne, ovo nije onaj klip koji sam vam obećao na community postu, klip je u radu i došao negde na 50%, ali je jedan video koji niste očekivali, koji ja nisam očekivao i vrlo je specifičan, a to je intervju sa jednim dobrim Yu-Gi-Oh igračem, profesionalcem ovde sa naših prostora, te ću ga ja pitati neka pitanja, a pošto je ovaj kanal porastao i došlo je dosta novih ljudi, nadam se da će ovaj čovek moći da vas uvede u pravu Yu-Gi-Oh igru, ona koja se igra na turnirima i da će možda neko od vas da postane novi Yu-Gi-Oh igrač i da se pojavljuje na turnirima po klubu Crni Zmaj, tako da bez mnogo odlaganja krenimo sa pitanjima. Ja i on smo trebali uživo da radimo ova pitanja, ali moj mikrofon je crko na slušalicama, tako da smo odvojeno. Ja njega pitam pitanje, pa on onda odgovori individualno. Zdravo drugari, ja sam Aleksandar Sokolović, za vas koji me ne znate, ja se bavim Yu-Gi-Oh sličicama već 15 godina, igram na turnirima već 5 godina, možda malo više, i za ovih 5 godina sam dosta uspeha ostvario, bio sam top 8 na nacionalnom pre 2 godine, znači 2018. 19. Bio sam top 16 2017. 18. i baš prošlog vikenda sam bio top 4 na kvalifikacijalnom turniru za Konami Remote Duel Invitationals i naravno mnogo puta sam topao Regionals u Beogradu i u Nišu i osvojio puno lokalsa. Kada i zašto si počeo da igraš Yu-Gi-Oh? Šta je to kod njega tebi posebno? Pa ja sam počeo Yu-Gi-Oh da igram kad sam imao 7 godina, ja mislim da je baš tada krenuo da izlazi crtani, ja mislim da je bio na RTS-u i tad mi se dopalo i tad sam naravno igrao kao i svi mi kad smo bili klinci ovim fake kineskim kartama. I ne znam, to je bilo nešto novo tad, ništa tako nije postojalo pre toga i onda mi je bilo baš interesantno i tad sam počeo i od tada nisam prestao. Kaži nam najneprijatniju situaciju koja ti se desila na turniru, ako imaš neku takvu. Po principu, na ovim turnirima gde ja idem, znači u Nišu, u Pirotu, u Beogradu, nikad mi se ništa baš onako neprijatno nije desilo. Desilo mi se jednom da se posvađam s drugom zato što sam ja njega rule sharkovao. Ne znam da li znate Luna Lite sličice, ali ima jedna neka fuzija koja kaže da može da napada dva puta valjda i da radi neki dupli damage, ne znam, ali mora efekat da ih se aktivira. I onda je protivnik moj ušao u battle fazu bez da aktivira efekat sličice i ja sam ga sharkovao da ne izgubim damage dovoljno za game i da ga pobedim. I to baš nismo razgovarali duže vreme, ali eto, rekao bih da je to baš nešto najneprijatnije. Tvoje mišljenje o Yu-Gi-Oh anime serijalima, da li si neki pogledao, ako jesi, koji ti je omiljeni? Jesam prvih četiri, znači običan Yu-Gi-Oh, GX, 5Ds iz Excel sam pogledao. Planiram naravno i Arc V i Vreins da gledam, čim nađem vremena za to, pošto malo zbog fakulteta i svih ostalih obaveza nije toliko lako da se odvoji vreme da se pogleda ceo jedan anime serijal. Ali volim, sva četiri volim, čak i Zexal koji sam mrzao pre 7 godina kad je izlazio i on mi je postao baš gotivan, ali ubedljivo omiljen mi je 5D zato što je ono, Yusei najbolji protagonista i mislim da niko tu ne može da me ubedi u suprotno. Kako izlaziš na kraj sa svim troškovima vezanim za Yu-Gi-Oh? Da li su veliki i da li mlađoj publici preporučuješ da se upušta u to? Pa, jeste, mislim, za Srbiju, za naše standarde, Yu-Gi-Oh jeste skupa igra, može da se kaže. Ali, ja bih rekao da trenutna meta i trenutni dekovi koje možete da igrate nisu toliko skupi. Mislim, neću naravno da računam staple karte kao što su Hand Trapovi, Solemn Judgment, Solemn Strike, Pot of Desires, mislim, Pot of Desires jeste jeftin, ali staple karte koje možete da igrate u svakom deku, to neću da računam svakako, ali osnove nekih dekova, nekih boljih dekova, evo, na primjer, ja igram Madolche već 9 godina, sad su sve karte reprintovane, osnova Madolche deka, ja mislim da je ispod 50 evra. I dosta dekova koštaju ispod 50 evra, sem ako nećete naravno da uzimate Lightning Stormove, droplice i te stvari, tako da rekao bih da je baš priuštivo da se igra, a ja na kraju izlazim s tim tako što bukvalno sav novac koji imam trošim na to jer živim u Pirotu s mamom i tatom naravno jer još studiram i onda ne moram da trošim novac ni na stanarinu ni na nikakve račune i onda u principu skoro sav džeparac koji dobijem ide na sličice. Da li misliš da je kvalitet igre lošiji danas nego u prošlosti? Pa, većina ljudi misli da je tako, ja bih baš rekao da nije, jer trenutna meta možda jeste malo onako ustajala i malo glupa zbog VFD-a i zbog Drytrona,
Ali, na primjer, prošle godine u ovo vreme meta je bila baš dobra, igra, moglo da se igra mnogo dekova, u principu i sad može da se igra dosta dekova, ali baš su ono Virtual World-ovi i Drytron iznad svih, ali prošle godine u ovo vreme moglo dosta različitih dekova da se igra, ja mislim da je to jedino bitno, samo da meta bude raznolika, da možete da pobedite sa dosta stvari. A kvalitet igre, kao znači, pre, na primjer, 10 godina, rekao bi da je bolji baš zato što mnogo novih stvari je dodato i ljudi su imali mnogo vremena da se poboljšaju i sad naravno da sam ja i svi ostali bolji sad nego što smo bili pre 10 godina. Šta je najvažnije da bi neko bio uspešan na Yu-Gi-Oh turnirima? Pa ljudi, pre svega najvažnije je da sastavite naravno dobar dek. Znači da vidite šta se igra u meti i šta ostali ljudi igraju i da vidite koji dek bi bio dobar protiv svega toga. E onda kad sastavite dek, najbitnija stvar je da vežbate. Samo vežbajte i vežbajte. Znači, što više partije odigrate na Dueling Booku, na Yu-Gi-Oh Pro, na Edu Pro, na tim simulatorima, protiv drugarova uživo, protiv što više različitih dekova, to bolje. Bolje ćete se spremiti i znaćete šta da radite protiv svakog deka u svakoj situaciji. Znači, sastavite dek koji mislite da možete da pobedite i samo vežbajte. Vežbaj pizza timat. Čak je naravno vežba i mnogo bitnije od sastavljanja dobrog deka, jer morate da znate kako da interagujete sa svim ostalim dekovima. Znači, samo vežbajte. Koji je tvoj omiljeni Yu-Gi-Oh deck i zašto? Kakva je priča iza njega? Pa ja mislim da ovo već je opšte poznato, da je ovo možda bude i pitanje iz opšte kulture na prijemnom za fakultet za 4-5 godine. Moj omiljeni deck je naravno Madolče, igram ga već 9 godina, od 2012. kad su izašle prve Madolče karte. I neka posebna priča je da je Return of the Duelist prvi booster box koji sam kupio nakon nagovaranja roditelja duže vreme. I tu sam povukao dve Madolče Mađeline, treću sam kupio od druga par meseci kasnije i sve ostalo je istorija. Tvoje mišljenje o kežualcima i da li su oni bitni za ovu igru? Pa u Srbiji kežualci čine 90% možda i više celog player base-a, tako da naravno da su bitni. Mislim i ostalim zemljama postoje naravno casual igrači, da duše nema ih toliko mnogo kao kod nas, ali naravno da nema casual igrača mi ne bi imali turnire jer u Srbiji rekao bi da ispod 10% svih igrača igra meta deck, znači uzima novi deck svaki format da bi igrali najbolji deck. Tako da kežualci su vrlo, vrlo bitni za Yu-Gi-Oh! Srbiji. Da vratiš vreme, da li bi se ponovo bavio ovom igrom ili ne? Pa naravno da bi, mislim da bi svako kog pitate ovo pitanje odgovorio isto ovako, da mogu da se vratim 50 puta u prošlost, 51 put bi igrao Yu-Gi-Oh! Karte i nikad se ne bi pokajao. Šta po tebi nedostaje igri da bi bila popularna kao nekada? Da li je to dobar anime show, sinhronizacija novih anime serijala, tako da mlađa publika može da se upusti u igru ili nešto treće? Pa rekao bi da je anime dosta bitan za razvoj i širenje igre. Svi mi kao mali smo naravno gledali ovaj prvi Yu-Gi-Oh serijal sa Yu-Gi-Oh, Joey-em, Kaibom, Pegasom i ostalim likovima. I svima nama se to dopalo, svi smo mi hteli da budemo kao Yu-Gi, da igramo karte kao on. I mislim da to klincima treba da vide nekog takvog lika na televizoru, na animeu, na crtanom filmu i da se poistovete s njim, da požele da budu kao on, da im on bude heroj, idol i onda će samim tim da požele da igraju karte. Znači, kao što sam rekao malo pre, dosta Yu-Gi-Oh animea su dobri, doduša ovaj nov nisam gledao jer ne mogu nikako da postignem, ali sam ubeđen da kad bi dobili sinhronizaciju novog animea i kad bi se puštao na televizoru, kao što je bilo pred 15 godina, sigurno bi mnogo više ljudi igrali Yu-Gi-Oh. Također, još jedna stvar koju mislim da bi mogli da uradimo da bi se Yu-Gi-Oh proširio, je da se turniri reklamiraju. Naprimjer, turniri u Crnom Zmaju, do duše sad i nema toliko puno turnira zbog cijelo ove situacije sa koronom, svi znate kako je, ali Bože zdravlje, kad sve to prođe, ja mislim par reklama za neke veće turnire, za neke regionals, za nacionalno Bože zdravlje, mislim da bi stvarno dosta pomogle jer ljudi bi vidjeli o čemu se radi. Možda ne bi došli da igraju, ali bi sigurno došli da pogledaju, da vide o čemu se radi, kako drugi ljudi igraju. I sigurno bi došlo par novih igrača samo od tih reklama. I naravno anime je najbitnija stavka, to mora da se javi na televizijama kao što je bilo pre. I za kraj baci neku poruku budućim Yu-Gi-Oh igračima. Zašto da baš izaberu Yu-Gi-Oh? Ljudi, Yu-Gi-Oh vam je igra koja ima najveću interakciju između dva igrača i na tvom i na protivničkom potezu. Pokemoni to nemaju, Digimoni nemaju, Magic to nema. Preporučio bi Yu-Gi-Oh svima koji se interesuju za kartaške igre, zato što Yu-Gi-Oh je jedna prelepa igra i možete mnogo toga da naučite, prvenstveno engleski jezik.
možete da steknete dosta, dosta drugara i naravno možete da se zabavite, možete da skupljate kolekciju karata koja će za 50 godina da vredi ko zna koliko para, da pokazujete svoji deci, svojim unucima i verujte mi, nećete se pokajati. Ako vas je sramota da kažete da igrate Yu-Gi-Oh, nemojte da vas bude, ja igram Yu-Gi-Oh već 15 godina, sad imam već 24 godine i svi ljudi koji me poznaju znaju da igram Yu-Gi-Oh karti, da se bavim Yu-Gi-Ohom i apsolutno niko ne misle da je to nešto loše, čak su svi zadivljeni što imam takav hobi, što sam u toliko vremena i pažnje posvetio. Tako da ljudi, slobodno se bavite Yu-Gi-Ohom i to je to od mene, sportski pozdrav, volim vas brat Sokol. I to mi je to ljudi od ovog klipa, nadam se da ste uživali. Ako vam se svidio klip i želite još neku vrstu klipa sa poznatim Yu-Gi-Oh meta igračima koji igraju na Balkanu, možemo to uraditi, samo mi recite koja vas tačno tema zanima da bi mogli to obimno da uradimo. I do sljedećeg viđenja, ja sam Miha, veliki pozdrav!